Cenim to što mi pokazuješ put do gnezda Feniksa, Spike. Sve za tebe, Rarity. Sem toga i želeo sam da posetim Pivija. Stvarno je bio odličan ljubimac. Ne mogu da razumem zašto si ga oslobodio. Feniks se ne treba pripitomljavati. Čak i u divljini oni vole da žive povučeno. Pa, jesu prelepi. Nekoliko njihovih pera će uneti pravu količinu boje u moju novu... Spike! Šta to radiš? Ništa. Nešto nije u redu sa tvojim licem? Ljušti mi se krljušt. To nije ništa čarobno kao poziv gospodara zmajeva. Samo je crveno i svrbi. I sramota me je. Otmenih mi pantalona stvarno izgleda neprijatno. Ali čak i ja imam loš ten s vremena na vreme. To nije razlog da se stidiš. Mogao bi da posjetiš Zekoru, ona pravi kremu koja čini čuda. Samo ne uzimaj šampon. Eno Pivijevih roditelja. Ali ne vidim Pivija. Možda se iselio. Svi moraju da napuste gnezdo nekad. Pivi! Jao! Možda bi trebalo da posjetiš Zekoru što pre, ne čekaj dugo. Ne želim da iko drugi vidi ovo. Sem toga, siguran sam da će se iščistiti posle dobrog sna. Ne mogu da verujem da još uvek spavaš. Još samo 5 minuta. Uskoro će podne. Obećao si da ćeš mi pomoći sa današnjim predavanjem. Podne? Spavao sam kao klada, što me podsjeti. San je sigurno izlečio moju krljušt. Kad bolje razmislim, možeš da se vratiš na spavanje. Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni, što prijateljstvo sada donosi. Moj mali poni, da mogu da dele sa mnom baš sve. Avanturu, zabavu, ljubav, hrabrost i odanost. Da budu dobri, veseli, čarolijom smo vezani za kraj. Vi ste meni najbolji drugari. Moj mali poni, prijateljstvo je čarolija. Zmajenje. Spike, šta to radiš? Krijem se od svog užasnog lica. Sigurna sam da se osjećaš užasno, ali to je samo osip, nije kraj sveta. Lako je tebi da kažeš. Tvoje lice nije prekriveno svrbljivim crvenim tačkama. I ja sam imala užasne osipe kad god bih imala završne ispite sa Celestijom, koja verovatno nikad u životu nije imala ni tačkicu. Pa ja nisam u čarobnoj školi. Ne, ali to može biti povezano sa stresom. A ti si juče bio sa Rarity? Šta bi u tome moglo da bude stresno? Možeš da pitaš Zekoru. Ona pravi kremu koja... Čini čuda, čuo sam. Ali ne odlazim iz zamka dok moje lice ne vrati svoju neodoljivost. Ali ipak, moraš da mi pomogneš da uvežbam predavanje. Element velikodušnosti i njegova važnost u odnosu sa drugim elementima sklada i... Moje predavanje! Ne znam šta se desilo, samo sam imao iznenadan slučaj. Lošeg varenja. Tako mi je žao. U redu je. Sigurno mogu da prepišem lekciju iz svojih beležaka. Imam ih dosta. Mogu da ti pomognem sa... Možda ipak treba da napustiš zamak i odeš negde da je manje zapaljivo? Zdravo ti, ne baš lepi. O, Spike! Jao, kako si slatku odeću obukao, kao iz starog filma. Verujem da bi se i sama Shadow spet složila. Hvala. Ali pitam se da li bi pristao da je skineš. Šta? Molim, morat ćeš da pričaš glasnije, moje uši su zapušene ili tako nešto. Ali ja prosto moram da imam model za haljinu od Feniksovog perja, a niko drugi nije slobodan.
Izvini, Rarity, ali ja tako sam zauzet čitav dan zbog pokazivanja škole. Stvarno? Mislila sam da ja danas pokazujem školu, ali ne. Slobodan dan. Juhu. Učionice su tamo, spavaonice su tamo. Twilightina kancelarija gore, ovo je fontana. Jel možeš da usporiš malo, ha? Prešli smo veliki put da bi videli školu, a ja ne želim da propustim nešto. Da. Izvinite. Nešto nije u redu? Šta? Zašto? Ne! Da li svi zmajevi u ovoj školi pate od bolesti krljušti? Ne znam. Šta? Ne znam! Izvini, da li si rekao sezam? Rekao sam ne znam! Ovo je školska biblioteka. To je jedno od najmirnijih mesta ovde, na kojem učenici mogu da provode vreme tiho razmišljajući ili učeći. Šta? Možeš li da prestaneš da vičeš? Pokušavamo da uradimo domaći, a to nas malo ometa. Da li sam vikao? Da, onako baš si Jesi, vikao. malkice? Nemam pojma o čemu govoriš. Ako pokušavaš da se sakriješ, moraš više da se potrudiš. Samo je trebalo da pratim dim. Ostavi me na miru. Šta? Ostavi me na miru! Ne razumem. Kažeš mravi na papiru? Kažem, ostavi me na miru! Wow, videla sam neka baš strašna zmajenja u životu, ali tvoje je pobedilo. Zmajenja? Zmajenje, vrlo bolna krljušt, podrigivanje vatre, nevoljne promene glasnoće govora, sve je to deo zmajskog odrastanja. Čestitam! Izvini. Ne. Poslednji put kad sam porastao, pretvorio sam se u ogromno čudovište. Veličina je izazvana pohlepom, to je potpuno drugačije. Zmajenje je sasvim normalno. Svi zmajevi prolaze kroz to. Uskoro ćeš otići i započeti sopstveni život. Zašto bih to uradio? Da li si čitav život živeo sa ponijima? Aha. Pa, u Dragonlandu najbliži srodnici onoga ko se zmaji ga izbace čim počne ljuštenje krljušti. Šta? Zašto? Mislim da je to biološki. To se zove efekat zmajenja. A nisam ti još pomenula miris. Miris? Da, mislim, volela sam svog brata i sve to, ali jedan udisaj i rekla sam, vidimo se. Kad smo kod toga... Čekaj, da li se to mutiranje dešava i ponijima? Twilight mi je danas već rekla da izađem iz zamka. Ako me izbaci, gde ću onda da živim? Premlad sam da bih odrastao. Sigurna sam da ćeš naći lepu hrpu dragulja da čuvaš ili selo koje ćeš da terorišeš. Mada sad kad su zmajevi i poniji prijatelji, pretpostavljam da to otpada. Znači, nijedno biće neće hteti da bude blizu mene? Nisam to rekla. Taj smrad zmajenja je magnet za grabljevice, tatalcreve, hidre, stenje. Zmajevi se plaše stena? S-T-E-N-J-E. Stenje. Ogromne ptice grabljevice koje krckaju mutirajuće zmajeve kao bombone. Znači, Twilight me izbacuje, a jedina bića koja ne misle da sam odvratan hoće da me pojedu, mene. Ozbiljno, nisam čula ništa. Twilight me izbacuje, a jedina bića koja ne misle da sam odvratan hoće da me pojedu. Čestitam! Hej, da li je ovo soba za vikanje? Jer danas mi je slobodan dan i skroz sam raspoložena za vikanje! Uz to, odakle potiče taj miris prokelja uvijenog u šećernu vunu? Jer veoma je zanimljiv. Nisam znao gde više da odem. Ne smem da rizikujem da me Twilight izbaci. Ne osjećaš efekat zmajenja, zar ne?
Kad je reč o osipu, viđala sam mnoge. Ali kad smo kod mirisa, nozdrve su vrlo stroge. Možeš li ikako da me izlečiš? Boljke što te muče nisu za lekove. Zmajenje svakog zmaja mora da pozove. Ali ako me neki poni sada vidi ili nanjuši, bit će toliko zgrožen da će me zauvek izbegavati. Možda mogu da umanjim te čudne posledice. Miris je glavni razlog što okreću lice. Ovo je tako ponižavajuće. Tvoj glas slabo čujem, u trag mu ne znam ući. Kažeš da nećeš da te vidi poni spavajući. Kažem, ovo je ponižavajuće. Ako ti je cilj da sačuvaš sve drugove svoje, od glasnoće govora početi je bolje. O ne. Zekora! Zdravo! Da li si tu? Ne smem da dozvolim da me Rarity vidi ovakvog. Molim te, ne govori joj da sam ovde. O nebesa! Govorim još glasnije nego što mislim, zar ne? Danas mnoge muče pitanja sa glasom, ali spremna sam pomoći jer si došla kasom. Izvini, Zekora, izgleda da ne čujem ništa. Nadala sam se da ćeš mi pomoći. Nemam pojma šta se desilo. U jednom trenutku sam prišivala perje Feniksa na haljinu, a u sledećem nisam više čula ni sopstveni glas. Perje ptice te škodi ponijevom uhu. Tu sam Boljku viđala u svakakvom ruhu. Znam da govoriš samo zato što otvaraš usta. O nebesa, nadam se da taj neverovatno oštar smrad pripada nekakvom čarobnom melemu. Nadam se da nisi zauzeta, ali moram da vratim svoj sluh. Ispostavilo se da razgovaram sama sa sobom dok šijem, a bez tog razgovora prosto ne mogu da mislim. Lek je jednostavan, za sve one bez sluha. Po kap ili dva stavi u oba uha. Hvala, ti si junak za uši. I kad sam već tu, imaš li neku kremu za osip? Spike ima problem sa krljušću. Nemaš pojma koliki. Mislim da sam čula nešto. Tvoj lek već deluje. Krema koju tražiš nalazi se tamo. Veoma je tražena. Svi kupuju nju samo. Hvala ti, Zekora. Ne bih da budem nepristojna, ali mislim da treba da provetriš malo. Rarity je otišla. Imam bolju ideju. Hajde da ovaj razgovor nastavimo napolju. Ne mogu te izlečiti dok ležiš na zemlji. Nema više ponija, ne moraš da bežiš. Ja ne bežim od ponija. Ja bežim od toga. Zaboravio sam da pomenem da ovaj miris privlači grabljivice. Bilo bi mi korisno da sam znala to, ali dosta je razgovora. Vreme je da bežimo. Ona juri samo mene. Odvući ću je pažnju, ti dovedi pomoć. Ovuda, ptičice! Zmaju, zmajenju ovde! U redu, možda i nije dobar plan. Ne krij se na drvetu. Dole moraš sići, jer sa zemlje mnogo lakše ćeš otići. Zekora! Vrati je! Spike, šta ti radiš ovde? Rarity, moraš da bežiš odavde, jer džinovska stenja pokušava da me pojede. Uhvatila je Zekoru. Da, šta? Sad sam bila kod Zekore, ali idem opet. Ne mogu da pročitam uputstvo. Da li piše po 2 kapi jednom dnevno ili po 1 kap 2 put dnevno? Rarity, nema vremena. Moramo da nađemo pomoć. Da, uši su mi potpuno zapušene. Ali Spike, tvoja krljušt
opasnost je još gora. O, evo, uzela sam pravu stvar. Oh, ova ptica zgrabit će svako biće pravo, ali dva u jednoj kandži, to je šašavo. Šta? Oslobodi moje ponije! Šta to radiš? Da me Krljušt ne svrbi ovoliko i da nismo u neposrednoj opasnosti, ovo bi bilo baš ponižavajuće. Opasnosti? Krenula sam kod Zekore po kremu za tvoju Krljušt. Nisam imala pojma Da će me pojesti ogromna grabljivica koju privlači miris zmajenja? Miris zmajenja? Da li je to Rarity? I Zekora, probao sam da ih spasim, ali mogu da prestanem da se češem samo dok skočim u stranu kad ptica napadne. Nisam prvi put u kandžama užasnog ogromnog stvorenja, ali nije mi nimalo lakše. Konačno! Mislio sam da nikad neće prestati. Što se dešava? Ne mogu da se desilo? Da li su mi izrasla krila? Upravo su mi izrasla krila! Moram da im pomognem. Ups! Spike, kako si dobio krila? Ne znam, ali prilično su sjajna. Možeš li da joj odvučeš pažnju dok ja oslobađam Zekoru i Rarity? Hej, džinovsko pile! Ako toliko voliš zmajeve, dođi po mene! Pozdravi! Znam da zmajanje zna da menja ćuti, a baš mi je drago što ti par krila nudi. Da, a meni je baš drago i zato što imaš krila. Ovo je zadivljujuće. Nisam znala da ćeš ikad dobiti krila. Drago mi je zbog tebe. Da li to ima veze sa zmajanjem o kom si pričao? To je ono što mi se dešavalo. Sa osipima i bljuvanjem vatre. Zmajanje je odrastanje i menjanje mladih zmajeva. Voleo bih da ga zaustavim, ali ne mogu. Treba da odem. Da odeš? O čemu tu govoriš? U Dragolencu porodice nas teraju od kuće. To je efekat zmajenja. Pa ovo nije Dragonlance. I zmajanje ili ne, ne želim da ti igde odeš. Ali ja odrastam. Šta ako se desi nešto još gore? I treba da odrasteš, ali ti ćeš uvek biti ti. I šta god da se desi, prebrodit ćemo to zajedno. Uhu! Da! Gledajte me! Idemo kući! Ne moram više da te nosim, zar ne? Sad imaš krila. Ali nova su i ne bih da preteram.
Ne mogu da verujem da si mislio da ćemo te oterati zbog tog blesavog zmajenja. Mada su simptomi bili malko nemili i suočimo se s tim, vonj nije bio prijatan. Niko ne bi prestao da te voli samo zato što odrastaš. Svi prolaze kroz promene, ali ponekad promena može biti predivna. Kao kad možeš da nosiš haljine svih dužina. Malo više, dragi, molim te. Drago mi je što pomažem Rarity, ali zar ne misliš da letenje ima prednosti koje ne uključuju haljine? Naravno, dragi. Letenje će ti također biti korisno kad mi budeš pomagao sa spavačicama, mantilima, ogrtačima, pelerinama, suknjama, kratkim, dugim. Uloge tumačili Marijana Aranđelović, Jelena Jovičić, Aleksandra Širkić, Snežana Jeremić-Nešković i Marko Marković. Tonski snimatelj Vladislava Spasić. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Slobodanka Ivanović. Songovi Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.